U nedelji za nama urađeno je 5 transplantacija. Zahvaljujući saglasnosti porodice, kada se ugasio jedan život, produžena su 3. Presađeni su jetra i 2 bubrega. I u dečijoj klinici u Tiršovoj dvoje mališana dobilo je bubrege, ali od živih srodnih davalaca. U petak uveče pokazali smo da smo humani i solidarni. Za Marijanino novo srce u centru Sava pevalo je više od 4000 ljudi. Ja sam Marijana Ševo, imam 24 godine. Od 13. godine bolujem od bolesti srca, kardiomiopatija, dilatativa. Sada već neophodno rešenje za to je transplantacija srca, pošto lekovi tu više ne mogu puno da pomognu. Marijana je veći deo detinjstva i mladosti provela u bolnici. Sada je kod kuće, a njeno srce radi samo sa 20% snage. Ne mogu da kažem da se osjećam baš dobro. Svakodnevno imam neke tegobe. Tako da uglavnom vreme provodim u kući. Vrlo malo se krećem jer se zamaram. I prosto dan mi nije ispunjen onako kako bih ja želela. Koliko puta je samo rekla ne mogu više, a koliko to boli mene. Ali opet moramo nastaviti. I nadamo se da će biti sve u redu. Da bi otišla na transplantaciju, najprije mora da prikupi 100.000 evra, jer samo tako može da bude stavljena na listu čekanja u nekom stranom centru. Oni koji su hteli da pomognu, kupili su kartu i sa Sergejem Četkovićem pevali za Marijanino novo srce. U punoj sali, njena sestra, mnogobrojni prijatelji, ali ne i Marijana. Zdravstveno stanje joj nije dozvolilo. Pa sami tim, kad znate da su svi ti ljudi došli zbog jedne djevojke koja ima 24 godine i kada idemo svi kući, ja znamo da će se ona sutra naći na tom spisku za novo srce. Meni to puno znači, znam i da svi ovi ljudi koji su bili na koncertu nose ista osjećanja, tako da Bogu hvala na ovako divnoj večeri i nadam se da će Marijana uskoro biti gost na našem koncertu, jer sam čuo da dobro pjeva. Tokom koncerta u publici smo tražili predstavnike države, lekare, sve one kojima je posao da nađu način da sudbina onih koji čekaju transplantaciju srca bude izvesnija. Ali naišli smo samo na jednu osobu. Iskreno se nadam da ćemo mi sledeće godine obaviti transplantaciju srca u našim zdravstvenim ustanovama, jer to je imperativ. Ili pak ćemo dostići neki nivo da će naši pacijenti u organizaciji ministarstva i fonda moći da se leče o trošku države u nekoj od ustanova u Evropi. U Srbiji 12 godina nije urađena transplantacija srca. Ne zna se ni koliko građana čeka na tu intervenciju. Ne sačekavši novo srce, za poslednjih meseci i po dana ugašena su 2 mlada života.